Jedva čekam meso. A pazi što ste mučili oko. Jedva čekam meso. Meso. Ljudi, hoćemo jedan pozdrav. Ajmo ljudi naš pozdrav. Ajmo jedan pozdrav. Ajmo. 3, 2, 1. Sportava! Ljudi, ja vidim meso. Gdje vidiš meso? Samo što sam ga ostalo, brate. Jo, vidi, imamo kupus, ljudi! Majko sveta, gledaj! Ljudi, piletina i pljeskavice! Ja ne mogu da verem. Neću pljeskavicu, ću meso čisto. E, pazi, od ovog kupusa realno možemo napraviti čorbu, samo tako. Ali zato imamo luk. Ja to ne idem. Piletina, ljudi, pogledaj. Krastavci! Ljudi, od ovoga ide slatki kupus. E, od ovoga što kaže pece. Ovako, može sad. Ja ću da pravim salat. Znači, ja ću da pripremim rožnjiljom. Ja ću vidjeti tebi da pomažem salat. Može. Da ovo čistimo. Ja da ostavimo da imamo za slatki kupus. Da, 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 naravno, ovo napravimo svoje. Ljubat ćemo malo mesi. Da, da, da. Dan, pošto je roštelj, može ovaj šargarepa. A, u njimi govori. Da vidim, da vidim. Jesu, bravo. Bravo. Ja ću da vam pripremim to najbolje. A čini ćemo da čukamo to meso? Uradit ćemo. Ne može, čupa. Mogu da se isiskam, peci će već mi za... Ili na filete. Evo, tu nam je roštelj. Sad ćemo vatru da napravimo dobro žar, jer ovo treba žara. Krastavac, kidamo zubima, šta da vam kažem? Ma krastavac ću, ma iseću, bre, ovaj iseću. Ma zubima, kidam. Ma koja salata podeli to 10 parče, da je bilo širina. Ne, da, da, da. Samo ću da ogulim krastavac. Ovo ću na pola da pravim. Sve cijelo ovo. Ne, ćeš da goribam, samo da goribam. Iseći ću ga ovako, na ovako, na dužine. Hoćeš na dužine ili na kolu to je? Ne, bolje na dužine. Na dužine, da svak uzme se ovako. Stvarno ne trebaš da ga oguliš. Ne, samo ću opet. Sherry, sherry, ovi paradajz. Hoćete da vam sečem luka? Pravit ću salatu u ovome, znači u velikom ovome. Oprat ćemo šargarepicu. Anita, diši ćemo šargarepicu i to. Dahni. Dahni, onda idemo dalje. Šta je devis potrebno, to što ti naravno. Da. Gleda, prate, pa ja sam cijelo vrame. Kako je vozmožno, vidi mi nukće, uče, ja nemam nukće. Ne, vidim. Jebi ga, pa. Šta odrati se nukće? Ili pokojnik ili pokoj, šta? Vidimo ga kako smo. Ovo je čoče. Niko ne puša nešto miriši. Ljubica, ovo te suve ako ima nešto. Tu oni tanki, ne tamo, baš tanki, tanki, stup. Evo, evo. Dok bi su uljedno ovo, već. Hoćemo li šupi? Te tražim, nešto šupi, ne. Dobro, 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 brate. Po drva, po drva. Ajmo po drva. Ajmo, to ćemo poslije. Ajmo po drva. Ajmo, ja zapalim vatru. Baš mi je teško pao porad. Ba, ovo je jedno od onako teže. Zato što su bili tako blizi, onda u nekim momentima pogrešne odluke koje bez veze. Umesto čekamo da oni pogreše, mi smo pogrešili, to su oni sačekali i iskoristili. A ja to nesam Odnosi u plemenu posle ove borbe su manje više isti, sem što smo dobili jedan problem koji će izgleda da bude sve gori u kasnije vrijeme, a to je Njegošev temperament. Ja sam Nikolu gurao sa takvom lakoćom sa onom kuglom, da na kraju kad sam prišao, znači cilju, mislio sam da podignem kuglu i da ga uguram onaj gost sa kuglom. Znači samo moramo da se trudimo da ga smirimo, jer ako on ne počne da kontroliše svoje emocije i osjećanja, samo će onda ima problema najveće. Maska ni pude tvoje ogledalo, oslika je po svom liku. Goca, oglanar sam masku. Da slikam. Super. Baš je dobro. Ova plava,
Zašto je ova voda tako plava? Nikad nisam videla plavlje more. To je pravo more. E, zbog toga je plava boja. Znači, ne volim plave oči, ali sad su plave oči zbog vode i zbog mora. Crvena boja neka bude vreme i neka bude simbol ratova između plemena na ovim ostrovima. Zelena boja. Treba će možda još ove crvene. Zelena boja će da predstavlja teritoriju. Znači imamo travu. U stvari zelenilo. Krv, more, sunce. E da. Da je narančasto. Pošto ima dosta i vulkana. I ovi ljudi se pate i sa time. Koliko znam. E pa dobit će malo i narančaste boje da malo i toga bude i da sve bude. Jo, Filipini su predivno mesto. Ja mislim da su Filipini raj na zemlji. Treba malo živeti ovako da se vidi kako drugi ljudi žive i onda ćeš mnogo više ceniti ono što imaš. Bre, ovde ti ništa ne treba, ovde ni brige, ni problema, ni računi za struju, ni telefoni glupi, ni ništa nema. Znači, ovde je uživancija. Ja mislim da je to to. Pusti dole i... Šta će ti kamenje više? Njega ćemo stavljati, ali treba da bude ovako. Vece! Znam bre, sad to video sam. Vidio. Šta si video? Jesi video plostu ne dole? Ne. Deo. Ali mora iznad žara da ide to. Pa ovo ostaviš. Nema veze, daj to, daj mi to. Može da rasturite kamenje, da? Pa može, to je ovako, vrate, kad budeš... Kamenje može staviti. Ne treba mi to, treba, šta će ti to? Ovo je gore nego Ultimate Fight borbe, iskreno ti kažem, e. Hvala Bože, nije. I u kva jedan nije ovako? Jel nema blata? E, sad ga prestavim. A co? Pusti sad dovoljno, samo da stavljamo deblje, da napravi žar. Čekaj bre, ma vatit će samo da stavimo ono peću, nek donese, stavit ćemo to, bit će vatre sad. Slušaj Ćaleta samo i ne brini ništa. I samo sjedite i pevajte. Da peremo krastavke. Izvini, nisam vam. Meni se te činjice ekstra, baš sam za salaticu pravi. A znaš što me posjeća, nisam... Mi ćemo mnogo pa imati da pravimo salatu. Da. Počnemo danas sve i onda... Medičko. Nema veze. Ej, evo kad će se rodisko izlezi. Ako noća uspeš, ti da me zapališ. E, brate. Brate. Ne, ali sad sam rekao Njegošu kad smo završili prvu igru. Znači, ono, pozdravljam se s Pecom, pozdravljam se sa Nikolom i prilazim, pozdravljam se, svišem ja na marš u pizdu materiju. Mi šta si rekao? Viš to krenuo si i otišao. Stani kad si. Ja svišem dana dobra djevojka. Viš da nije baš viš da nije baš ovo, dok je udarilo ovog šamana. Daj, ste vidio kako ono kao. Viš da višnjičica rod rodila, viš da nije zdravo. Brate. Zbog čega? Ajde pevamo višnjičica rod rodila, ono da se samo mila. Viš da nije zdravo u glavu, dok ono može udara nekog u glavu. Šamar čak. Daj, svidim. To po kolom. Ja se vidim. Pa ti kažeš, daj, vidim. Kao šta? Ja se vidim, udarila mi. Udarila nam Kalimera, brate. Krivo mi je, vjeti, što sam pustila onom majmunčiću malom da me isprovocira. Pa Teja, ne mogu da verujem. Znači, znaš zbog čega? Jer ja znam da sam ja takva. Da. I ja u svakoj situaciji pokušavam da hendlujem sobom i kažem iskuliraj, stani. Ja pucam na prvu loptu. Da, da. Ja, šta više, nisam pukla na prvu loptu ovdje, nego je mene prvi put, ja stojim, on mene drugi put, joj, što je bilo ovdje? Kad je bio treći put, to je bilo onda ćao i to je bilo ne fair i ne sportski i to mi je, ne, baš mi je to sad nešto bez veze. Baš mi je to nešto bez veze. Mogla da bi bilo, da, mogla bi da bi značilo puno, izgubljena igra, znaš to. Da, zbog mene.
Ko zna gde još ima? Ja? Idemo kožu tu ovu skilete ili ne? Ma joj, bre, nemoj to da radite. Ljudi, nemoj ništa da bacate, e. Sve što može se jede, stavlji. Tvrdiku, priče, ne mogu da sam im vrat. Još kad se skori, ima li neka marama suva, čista ima? Takve da ima. Ima patka.